Žele ili čokolada? Šta bi izabrali vi? Da, to je zaista težak izbor. Hajde da započnemo izazov žele hrana protiv čokoladne. Idemo. Lala, šta je to? Šta ovi rezanci rade u kupatilu? Joj, koliko pakovanja. Izgleda da ovdje ima nekog. Našla sam. Britney, šta si uradila? Ups, šta radiš ovdje, Suzy? Pala mi je na pamet genijalna ideja. Gospođo kokoška, hoćete prošetati malo? Ćao, čao. Gospođa kokoška mi je ostavila svoje jaja. Iskoristit ću ih. Razbit ću nekoliko jajučniju i promešati ih. To je to. Od ovoga ću napraviti omlet. Treba samo to sipati u tiganj i ispržiti. Sad ću seći sve na trake. Jao, kakva lepa žuta boja. Uzimam jednu trakicu od jaja i savijem je. Uradit ću isto sa ostalima. Super, sve je spremno. Odneću to Britney, svidjet će joj se. Osjećam potpuno smirenje. Britney, vidiš šta sam spremila za tebe? Miriše lepo, joj. Ogladnila sam. To je ukusno, Suzy, hvala. Dodat ću malo ovdje. Jao, gladna sam. Ideja. Ješću žele mede. Odlično. Dođi ovamo, Medo. Gde si? Jel hoćeš da se okupaš? Imam ideju. Možda ti trebaju prijatelji? Tačno, gdje je moj crtež? Napravit ću leva kod njega. Vidim vas. Ćao, medvedići. Uskoro ćemo se ponovo vidjeti. Jesu svi spremni? A sad vrtlo kod kole mešam. Sad mi treba čaša sa šarenim slamkama. Sipat ću se ovdje. Bitno je da ništa ne prospem. Dakle, treba sačekati. Ili ne treba? Ali niko neće primetiti ako iskoristim brzo zamrzavanje. Zamrzivač bi predugo čekala, a ovo će biti mnogo brže. Gotovo. Izvadit ću jednu slamku. Wow! Uspelo je. Da, svaka mi čast. Žele mede se pretvorilo u crve. Nadam se da nisu samo lepi, već i ukusni. Ostalo još malo. I... gotovo. Sad ću ukrasiti ovo medvedićima. Ovdje i ovdje. Britney će se sigurno svidjeti. Moram biti precizna i jao. Suzy, šta to radiš? Izvini. Ups, vidiš šta sam spremila? Hoćeš li probati? Naravno. Wow, jesu to špagete sa ukusom kole. Super. Šta da pojedem? Wow, jabuka. Probat ću jednu jabukicu. Mislim da niko neće primetiti nestanak jedne jabuke. Šta? Ovdje rastu ne samo jabuke? Okej, probat ću. Taman imam jabuku. Wow, kako se brzo ljušti jabuka. To me podsjeća na dugačke brkove. Idem da pokažem Britney. 99, 100, 101. Britney, ovo za tebe. Fuj, šta je to? Neću jedi sama. Nastavit ću. Start. Joj, nije uspjelo. Pokušat ću ponovo. Pa gdje ćeš? Wow, pogodila sam u tiganj. Bombone se počela topiti. Stavit ću još malo. Merim vreme. Bitno je da ne propustim pravi trenutak. Možda da probam. Joj, neću više pipati. Hajde, ko će više? Gotovo je. Šta sam napravila? Wow, tečni karamel. Pokušat ću da napravim konca od karamele. Odlično mi ide. Sad ću spojiti sve zajedno. Sa kineskim štapićima će to izgledati kao nudle. A Britney? Jo, Britney spava.
Sad ću je probuditi. Ustaj! Šta ko? Suzy? Dobro, probat ću. Wow, to je divno, Suzy. Želim još. Sad ću pojesti sve jagode. Jao, pije mi se sok od jagoda? Da, to je baš ono što mi treba. Sad će biti sok. Ili ipak želim? Da, tačno, žele od jagoda. Sipat ću sve potrebne sastojke da bi žele bio ukusan i lijep. Sad mi treba malo leda. Nice. Joj, ovdje je hladno. Uzimam i bežim odavde. Treba još leda. Jao, moja ruka. Ojoj. Htjela sam da napravim žele od jagoda. Trebao mi je led. Moja ruka, ne osjećam je. Pomoć je tu. Izvolite. Tako je mnogo bolje. Hvala. Mogu li da pozajmim ovo? Hvala. Ali to je moje. Možete ići. Dakle, šta je tu? Špric i slamka. Može. Sad ću sipati žele u slamku. Gotovo. Preostalo je pažljivo scediti gotov žele na tanjir. A Britney će biti oduševljena mojim voćnim špagetama. Britney, imam iznenađenje za tebe. Probaj. Neću te ostaviti na miru, samo malo. Okej. Izgleda dobro, probat ću. To je ukusno, Suzy, bravo. Šta još da spremim? Autić. Šta si mi dovezao? Wow, čokolada. Ukusna čokolada. Uzet ću malo. Imam ideju. Voda je proključala, odlično, to mi treba. Sipat ću malo ovdje. Pažljivo, neću da se opečem. Stavljam činiju sa čokoladom i čekam. Super, čokolada se istopila. Probat ću malo. Da, prelepa je. Sipat ću svu čokoladu u flašu i zatvoriti je. A Britney će biti oduševljena. Ali to nije sve. Treba mi činije sa hladnom vodom. Da. Pogledajte kakve slatke čokoladne rezance. Stavit ću to se u lepteni rič i politi sirupom od jagoda. Izgleda ukusno. Idem kod Britney. Britney! Joj! Britney, vidi. Ne čuje me. Hej! Šta je ovaj put? Sad ću probati. Wow, to je super. Jao, odavno nisam ležala u kadi. Šta je to? Kada sa rezancima? Imam ideju. Izvadit ću svoju omiljenu šerpu. Divno. Sad mi treba kalup. Da, ovakav. Negde tu je bila viljuška. Evo je. Stavit ću sve rezance u kalup. Unukama će se svidjeti. Gotovo. Stavit ću da se peče. Ne znam odakle je toliko rezanaca u kupatilu, ali ispašće ukusna pita. Gotovo je. Vadim. Tako je. Mislim da pite ipak neće biti dovoljno mojim unukama. Tako da ću napraviti tortu na 3 sprata. Ukrasit ću je paradajzom, tako je. Zatim kobasicom. I to je to. Unukama će se 100% dopasti. Poslužite se. Wow, bako, jesi to ti spremila? Sad ću probati. Wow, prelepo. Da, oduševljena sam. Hvala, bako. To
je to. Jel vam se svidio naš izazov? Onda ga lajkujte i subscribeujte naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao!